Druga lekcija. Mnogo je ponija na pašnjaku, zar ne, Big Mac? Znam koja devojka će ti pomoći da zaboraviš na Sugar Bell. Rekao si njeno ime. U redu, završile smo sa ukrašavanjem konjušnice za Big Maca, što znači da imamo ostatak dana za sebe. Čitav grad pun mogućih obožavalaca je tamo, a nas je samo tri. Ali zajedno shvatit ćemo mi ko je iza toga. Spremne? Pokret! Izvini, Pipsqueak, možeš li da mi odgovoriš na par pitanja, ne? Kasniš nekud? Da li si ti Sweetie Belle tajni obožavatelj? Izvini, sprovodim jednu anketu o anonimnom slanju pite poštom. Da li bi rekao da si za to ili protiv toga? Srećan dan, srce i kopita. Da li ste mi možda nedavno slali neke pakete? U redu je da kažete ne, neću se uvrediti. Molim te, reci ne, molim te, reci ne. Sir McBigane, upoznaj Skelenoru. Ona je koščati ratnik 18. nivoa u Skvizardovoj vojsci, ali samo da bi vratila dug za studentski kredit. Upoznajte se sad, hoćete li? Wow, ti se stvarno mnogo trudiš da razveseliš Big Maca. Zadivljen sam. Da, da, zadivljujit sam. Nego, pošto smo u komšiluku, šta kažeš na partiju tamnice i čarobnjaka? Kao što sam vas preklinjao cele nedelje. Povlačim to. Ja pomažem prijatelju, to je glavna stvar. Uveri se i sam. Mislim da joj pokazuje sliku Sugar Bell. Šta? I sada plače. Ne, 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 plače. Daj da vidim to. Ne diraj, ja gledam. Daj mi to. Prestani, nesklada, dosta. Stalno je radila to sa nosićem, nosio je se napore.